Srbija se itekako sprema i vodi računa o svojoj gasnoj stabilnosti i to je za nas izuzetno važno. Mi hoćemo inače da gasifikujemo sve ono što praktično u Srbiji prethodnih 20 godina nismo. Izdate su i mnoge građevinske dozvole, radi se već na tome. Neće Srbija ni jednog jedinog trenutka biti prepreka ako govorimo o snabdevanju gasom. Dakle, Srbija je tu proaktivna. Srbija je reagovala i ranije uvek na vreme kada smo govorili o tome, svesni šta nam znači u stvari korišćenje gasa i koliko je to pre svega održiva energija.